izgleda kao čudno, ali nešto, ali smo mnogo toga skuvali sa ovim i pa se sad ovo, čutite svi. To je strulja. Jeste se vas dvojica plašili nekih životinja kad ste hodili? Ne. Mi smo imali ulicu po 5 pasa, ja sam morao da ih prolazim svaki dan. I niste ni razmišljali da mogu neki medvedi? Ne, ovo nije ni morao, njega vozili u školu. A ne, nego na Highlanderu? Na Highlanderu ništa to. Jedno smo vidjeli da žive u dušu. Znači nije bilo nikakvih opasnosti, sem ti insekti koji hoće malo da odgrizu parče mesa. To je malo jedino smo vidjeli srnu kad su se vraćali ovog drugog Highlandera i to je to. Da, zapravo nekako na Zlatibor nam je bio mnogo više živopisniji i što se ljudi i životinja tiče. Dinamičniji. Da. Ali recimo teren ne može da se poredi. Meni i dalje po terenu mi je stara nešto najbolje što može da se iskusi. I jeste u suštini, taj deo je stvarno vrhunski. I Murtenica će biti još bolja, zato što ovo je malo... Murtenica ima stvarno, nama je iznenađenje, mi nismo očekivali od tog kraja toliko. Apsolutno svima. Meni je bilo zaista prelepo što smo na Murtenici imali ljude koje smo viđali, lokalce, meštane. Da, mi to baš volimo. Ljude koji nam se obraduju i kojima se mi obradujemo, kad ih vidimo. Na Staroj toga baš i nema. Nema, tamo su, nažalost, sva sela zamrla i sve, a i doduše i bila je staza prilično po divljini. Da, tako je, bilo je baš van civilizacije. A se vratimo na opremu, jeste koristili jedan ili dva šatora? Da, mi koristimo 2 šatora u ovom našem porodičnom kampovanju, 1 trojku i 1 dvojku. Deca se lagano smeste u dvojku, a nas dvoje smo sa opremom u trojici. I mi smo sa opremom u dvojci. A sad ja, mama i Teki... Greje na nogama. Sad smo ja, mama i Teki u jednom šatoru, a tata samo u dvojci. Aleksa u pola šatoru. Da, testirali smo i da nas troje budemo u jednom šatoru, a Marko u drugom, međutim, on je visok čovjek, pa je to malo problem. Zato što su svi šatori meni malo kratki i onda mi udaraju s jedne strane noga, s druge strane glava. Imali smo interesantnu situaciju kada smo bili na Filipovom bregu. Probudila me žaba, verovatno. Jer meni je glava... Dodiruje. Ne dodiruje, nego baš. Naslanja se i onda osjećam nešto kako će po glavi. Onako budim se kroz san kao, da li pada kiša? Ne pada kiša. Da li je ovo otišlo? Ne, nije otišlo. Skače po glavi. Koliko god to bilo čudno, mi smo imali u neverovatnim situacijama iskustva sa žabama koje su skakale i dobovale po spoljašnjoj jedinici šatora u sred najveće suše i to na Durbitoru gde ja ne bi očekivao. Znači, rastavili ceo šator u sred noći samo da vidimo šta je to. Da, ali recimo nama je bilo iznenađenje koliko smo, recimo na Svetom Nikoli, koliko smo skakavaca privukli. Ono ujutru kad ustaneš, bukvalno ih je bilo... Išli su verovatno na Rosu. Da, žedni. Skakavci imaju neverovatnu želju i volju da se zakače na niti šator. Inače, baš ih je bilo onako bogato. Nije prvi put da su pojeli šator. Jel? Da. Imali smo takve reklamacije u firmi gde je čovjek rekao skakavci su mi pojeli šator. Mi kao, pa kako znaš? Pa kaže, gledao sam ga kako jede. Od šatora imamo 3 i 2 komplet. Da li ćemo to menjati? Pa, verujem da hoćemo u bliskoj budućnosti, ukoliko se pruži prilika da uštedimo na kilaži. To će biti jedini razlog. A s druge strane, ja bih jako voljela da imamo predsoblje. Recimo, taj šator koji nam stoji kući ima predsoblje i to nam je stvarno... Ali to je dodatna kilaža. To je baš luksuz. Mnogo je lepo imati predsoblje. Bolje da imaš ovako... Zavisi. Bolje da imaš neki šator, samo ovo... Jer postoje ti šatori koji su izduženi za tebe, koji su takozvani tunel šatori, koji su mnogo zgodniji zato što su mnogo duže od 20 koliko su standardni iglo šatori. Znači, sve ima neko svoje rešenje, nije problem. Dobro, to je iz našeg neiskustva, naravno. Ali smo se iskreno budem jako dobro spakovali sa tim šatorima. Da, mislim i iz tog neiskustva mislim da smo dobre šatore uzeli. Mislim, poprilično su... S obzirom na ovo vreme imali ste dobar test. Da. Dobro, nismo imali sada kišu noću, to me je jedino brinulo. Dobro.
ali što se tiče spavanja u nekim normalnim uslovima, bez prejakog vetra, prevelike kiše, skroz je okej. Odlično. Pa imali smo kišu sad na drugu noć, je li tako? Ali to je bila kiša. To je bila mala kiša, bilo je okej. U drugom kampu je bila neverovatno velika vlaga. I to je toliko jak kondens da je to čak možda i zahtevnije za šator nego kiša. Ako je preživjelo to, kiša samo klizi i nije toliko problematično. Nismo primetili nikakav problem. Odlično. Nama je stvarno, mi smo se pitali kako će sve to da izgleda, znaš, ono kao nismo imali situaciju ranije da sad, ne znam, dođeš u kamp koji je mokar. Kako sad ti postavljaš šator na takvu podlogu. Gomila nekih nejasnih stvari koje, eto, tako nekako rešavamo životno, znači od situacije do situacije. A vam bio problem to što morate sad mokre stvari da spakujete i da ponesete sledeći put? Pa istresemo malo i idemo dalje. To je to. Mislim, čim smo stigli kući, odmah smo sve raspakovali. Bukvalno čim smo stigli kući, sve smo raspakovali. Stepenište nam se uopšte nije posudilo. Jeli, a momci, da vas ja sad nešto drugo pitam, a šta ste radili za tuširanje? Ništa tuširanje. Niste se tuširali 3 dana? Da. Da, vikend. Pa neke vlažne maramice, nešto? Ništa? Ne. Super. I to je u redu, 3 dana nije neki problem. Netačno, na Staroj planini, na Staroj ste koristili, naprosto drugačiji su vremenski uslovi, bilo je vruće, tamo smo imali vlažne maramice kao, da kažemo, prvo sredstvo higijene. Isključivo kupujemo maramice koje mogu da se recikliraju. To mislim da je jako važno da se kaže. Da, jesu ih. Nema ih baš svuda da se kupe, ali polako mislim da će i proizvođači i sve će ih više biti, jer čak i ako imaš mesto za odlaganje, opet treba da vodiš računa da mogu da se recikliraju. A sada na Murtenici nisu uopšte bili zainteresovani da se hlade, da tako kažem. Ili kvase još dodatno. Jer iako su mogli da se istuširaju, ne, znači ništa, ne, okej sam. Od svega ovoga mislio sam da će kupanje da nam bude najveći problem. Da, to je Markova predrasuda bila. Jer ja jednostavno ne mogu da odem u krevet ako se nisam istuširao. Međutim, shvatio sam da jednostavno ako nema kreveta, ne mora da ima tuširanja. Uzročno-posledična veza. Odlično. Drugu noć na Murtenici smo sad imali, kako kažem, neke pantalone zakačene na drvo i reflekciju sunca tako da su izgledale, kažem, svetlo drvo i pantalone okačene. Stvarno? Da, svi su slikali. Odlično. Kakve savete za roditelji imate koji ulaze u celu ovu priču? Nešto potpuno novo. Ovaj tata ovde zna to. Hvala ti, Aleksa. Sad ćemo. Nisi Bora. Po meni, ključna je stvar da su svi u porodici rešeni da se bave ovim. Ukoliko postoji jedna osoba koja nije raspoložena, baš nije iz sveg srca raspoložena, od toga to će biti mučenje za sve. Ne samo za tu osobu, nego za sve. A ako su svi rešeni, onda je sve jednostavno. Treba naći dobru opremu, proći treninge sa Highlandersom i biti voljan da iz dana u dan stižeš na cilj. Nema tu neke velike filozofije. Ali, opet kažem, bitno je da su svi rešeni. Ja bih samo ovdje nadovezala se na Marka. Deca ne znaju, zato imaju roditelje. Znači oni ne znaju šta je za njih okej, šta za njih nije okej. Ono što definitivno, kao i u svemu što donose te odluke kad je porodica u pitanju, to je da su roditelji apsolutno saglasni. Recimo, mi smo shvatili na Staroj planini koliko su nas dvoje bili složni. To mi je nekako najveći utisak iz svega toga. Naprosto imali smo zajednički cilj, a to je da svi ekipno završimo format i prebrođavali smo nekako svaku krizu zajedno. Pa jednostavno kad se stavi takav problem pred porodicu, bez obzira koliko su svi mali, razumeju suštinu, razumeju šta se dešava oko njih i razumeju šta treba da urade. Jednostavno svi daju 100% sebe. U zagradi
Nemaju izbora. Kaže Teodor... To je bilo sledeće moje pitanje. Nema nazad. Da, kaže Teodor, sad kad smo bili na Murtenici prvi dan, hodamo i on kaže, znaš, ja bi odustao od ovoga. Ja kažem, rekao, pa šta te sprečava? Pa nemam izbora. To je to. To je u redu. I to je u redu. Koliko to u stvari takvi, ne volim reći izazov, ali ovdje je baš prava stvar izazov, ojača celu porodicu i veze u porodici? Pa mislim... Siguran sam dosta. Mišići ili mentalno, šta? I jedno i drugo. Svako se dešavaju varnice u toku dana, to je apsolutno neminovno, svi smo... Kao i kod kuće, kao i na letovanju, kao gdje god... Aleksa je jedna varnica od njih. A čekajte, momci, samo da sad vas pitam. Ajde. Kako vam se sviđa da budete hajkeri i kamperi? Iskreno, kad imam izbora, sviđa mi se. Ali ovako, kad nemam izbora, također mi se sviđa jer nemam izbora. Znači jedno i drugo. Meni isto. Tebi se sviđa, a? Isto. Jedino kad sedeš ovako na put i kažeš, ne mogu više. Ovo si rekao nekad? A? Si rekao neki put? Aleks je to rekao. A sad ja malo vas da pitam, pa ćeš posle ti mene da pitaš, može? Imam jednu drugu pitanje. Vi pričate o tome sa svojim drugarima, gde ste bili, šta ste radili taj vikend i ostalo? Pa ja sam sada nastavnica srpskog Greko i nastavnica srpskog ništa. Posle testa i tog pismenog, pošto me čekao i test i pismenik kad sam se vratio, sam im pričao sve to što se desilo. A drugarima? Pa i drugarima ovako. Pitali su me gde sam bio toliko dugo. Aha. A ovi mene, gdje si bio, da li si bio bolestan, šta si radio? Jeli, a ko vam pakuje ranci? Jel vi sami pakujete? Mama i tate. Mama i tate. Mi smo mi nesposobni životno za tu Sad. poziciju. Sad. Da, bila je situacija da je trebalo za Murtenicu da provere čeone lampe i obojica su se usaglasili da je odgovor rade. Da li vam rade lampe? Rade. Da li ste probali? Probali smo. Idemo dalje. I baterije nisu bio ubačene. Jedini komad opreme koji nismo proverili i onda smo se baš iznenadili kad smo bili u sred šume sa 3 lampe. Ali hvala Bogu jedna lampa je bila u šatoru ostala. Tako smo imali lampu u šatoru za svaki. Da, jer naravno... Slučajno. Pa to je taj ostatak kupovine opreme iz nekoliko puta što imaš XY istih stvari u različitim veličinama, oblicima, proizvođačima i sl. Ta lampa je ostala u šatoru kad smo kampovali sa decom za rođendan, pa nismo jednostavno pokupili svu opremu. Ja i Aleksa su sve vreme pričali o tome kako razbijemo pravila. To se inače najčešće dešava. Čelna lampa je oprema koja uvek ostane u šatoru i koju srolate zajedno sa šatorom. Baš smo bili srećni zbog toga jer apsolutno čelna lampa je jedan od tih stvari bez koje stvarno ne treba ići na planinu. Ti voliš čelnu lampu? Da, ovako. Jeli, jesi probao nekog da uplašiš sa čelnom lampom u kampu? Da mu se prikradeš i samo da blicneš? Ja, super ideja. Ne, ja jesam. Ja jesam, Aleks to radio. Više putem. Kome? Aleks? Aleks je nervirao me mnogo. Gdje, u šatoru ili u kampu? U kampu. Aha. On šet ovako, srećen sam, jeo je udobno mu, u stomaku mu toplo. Ja sam već sa leđa, uhvatim ga, on se okrene i ja mu sam oblicam. To od opreme što mi je bilo najznačajnije, što mi je bilo najbitnije? Meni je ovo bilo najbitnije. A šta je to? Gori oni koji nismo poneli. Izgleda kao čudno, ali nešto, ali smo mnogo toga skuvali sa ovim i pa se sad ovo, čutite svi. To je struja. To je struja? I šta radi struja? Struja će da pecne. Ako se igraš noću, piškićeš se dok spavaš. Stara dobra srpska priča. Ako se igraš vatrom, upiškićeš se noću. Kaži mi, na šta kačiš taj gorionik? Na šta kačim? Pa dajte mi onaj gas. A kako se zove to? Kartuša. Kartuša, okej. Koja nam je ispala također iz Aleksinog granza. Da. Treći dan nam je ispala kartuša. To je drugog dana nam je ispala. Drugog.
Dešava se. Nećemo stavljati više kartušu kod Alekse, to je zaključak. Znači, gorionik je jedna od najbitnijih stvari. Šta je sledeće? Zapravo bi druga stvar bila meh, zato što bez meha ne postoji ništa moguće na planini. Stvarno? Pa ko će da se nervira, da otvara, da sve vreme skide ranac sa sebe, pa da otvara ranac, pa da traži tu prokletu flašicu da bi uspio da dobije bar malo vode. A šta misliš, a kako je zimi? Zimi? Aha, da li meh može zimi, a? Iskreno... Ne. Dobro, ne znam, iskreno me ne nećemo. zanima, iskreno me ne zanima. Baš tako, baš tako. Naš zimski sport je Snowboard. i I ovaj mali skije. Aleksa na skijama, mi smo na bordu, tako da To je nekako razvojeno. za sad smo se dogovorili da od zimskih planinarskih aktivnosti nemamo ovaj tip aktivnosti. Potpuno nova oprema za kampovanje. Tako je. Znači za sada ne kupujemo i zimsku opremu. A treća... Držite se borda, da. A šta je to? Treća nova stvar, štap. Štapuj? Šta ti se sviđa najviše kod tog štapa? Da može da ga rastavi. Ne bih rekao. Mama, pomagaj. Mama, pomagaj. Gdje je tvoja veličina? Na koliko ga stavimo? Na? Aleksa je na 111. Na 110. 110. Da. A hoćeš da mi pokažeš kako ga ti ovdje nameštaš? Šta moramo da radimo sa točkićem? Ništa, ako mene pitaš Točkići vrtimo kao... Pa i nama, apsolutno, deo opreme bez kog ne idem. Recimo, ajde sad na Murtenici je dosta nekako lakši teren, pa da kažeš da možeš dosta da ideš bez štapova, ali baš je velika amortizacija koju štap trpi, nema potrebe da to zglobovi, da to puštamo na telo kad imamo taj rekvizit. Probao sam onda na treningu na, koja je bila ona planina na Homolju? Beljanica. Beljanica sam peo sa rancem i bez štapova, čisto da vidim čemu to služi, a uz to i radi. Mislim, jedva sam se popeo. Ali to je 1000 metara uspona. Sa teškom mukom si išao. To stvarno nije, nema potrebe. Baš je ogromna razlika. Razmišljao sam da li mi uopšte treba taj deo opreme. Kao bila idealna prilika za testiranje i zaključio sam da mi definitivno treba. I šta možeš da nam kažeš o četvrtom našem... Šta je beše četvrto? Šolja. Šolja je bila druga. Ne, nisi još pričao o šolji. Da, nisi pričao nešto služi, bre. Šolja vam služi za piće. Zero. A takođe, metalne šolje su dobre zato što možete da odmah stavite na gorionik i da napravite nešto, skuvate. Kakao, kafu, šta god. Imam kafu u pantalonama, ne iskoristim. Čuvaš sa Highlander. Čekaj da poraste. Možda još tako negdje rakio, pa čekaj da poraste. Da. Potpuno Aleksa, nemoj metal. Šolje su nam sjajne, tu je sad podeljeno mišljenje kao ako nosiš već činiju za kuvanje, ne treba ti šolje. Međutim, s nama, sa njima je to jedan od boljih stvari koje definitivno nećemo da menjamo, možda samo da nađemo lakše. Da. Iz prostog razloga što kuvamo kakao, kuvamo čaj, oni vole da jedu iz šolja više, recimo možda čak nego i iz tanjira. Tako da nama se to pokazalo kao baš jedan zgodan način. Problem kad ovih šolja što se ne pakuju jedno u drugu, čini mi se. Tako je. Znači tu vidimo mesta za poboljšanje. To jeste po meni, šolje jeste u stvari stvar koja će ti zameniti sve, i tanjir, i posudu za kuvanje i ostalo, i jeste potpuno ispravno. Kada kuvamo za nas četvoro, zgodno je da imamo šerpicu. Ne, sigurno ti treba, nego... Dosta je brže. Da. Nego ako, na primjer, samo jedan hoće nešto, što da ne. Pominjali smo kretanje kroz prirodu i koliko je stvari bitno imati neki oblik navigacije ili nekog uređaja koja pomaže pri kretanju? Pa mi smo imali pripremni kamp na Beljanici, gde smo mi zapravo shvatili da super je što smo preživali sve naše prethodne izlete u prirodu i na planinice, jer smo mi ranije to uđeš kao, idemo na Kopaonik, na primjer, na 3-4 dana malo da hajkujemo, mi smo to tako zvali. Kuda ideš? Pa tamo da imamo te planinarske staze i to je to, idemo klot, setimo se nekad i vodu da ponesemo, što je baš bilo pohvalno. Da. I to je to. Uopšte nikad nismo imali
predstavu ili ti svest o tome da možda se izgubiš. Da ne možeš da nađeš put nazad. To nam nije ni palo na pamet. To se dešavalo nekim tamo ljudima koji baš ništa ne znaju. To su strašni filmovi. To se dešavalo ljudima koji strašno vole da se izgubi u šumi. Ima smisla. I znači kad smo tad na Beljanici naučili o korišćenju kompasa, jel ti znaš da koristiš kompas? Da. Jel ti nosi? Ko je zadužen kod nas za nošenje kompasa? Ja! Ne, ja sam imao u rancu kompas. I šta nosiš pored kompasa? Onu crvenu kutiju, kako se zove? Prva? Prva pomoć, da. Tako je. Svaka čast. Znači, Aleksa je zadužen za dve najvažnije stvari kod nas. Znači, kompas! I ja nosim kompas, by the way. Ja znam. Imamo dva kompasa jer smo tako to je u redu. Jer smo i to kupovali iz više iteracija. Logično. Uštedit ćemo par grama sljedeći put. Tako je. Neće imati kompas uopće. Međutim, nama je, znači kompas nam je tu, pošto smo ipak amateri u čitanju mape, to je opet mislim da je važno da se kaže, ne bih smela da odem u šumu samo s mapom. I kompasom, da. Znači mi smo za staru nosili Garmin navigaciju, a ti si imao Gaju, je li tako? Gaju koristim na telefonu. Gaja na telefonu. I recimo trek na staroj je baš bio problematičan. Koji trek? Ne da nije bio tačan, nego pa baš je onako bilo izazovno u nekim trenutima. Ali nismo nijedno zalutali. Ali nismo, nekako ne znam, nismo zalutali nigde. Pa zato što ljudi koji zalutaju, oni se vraćaju i mi ih susretnemo pošto smo iza njih i onda nam kažu da se ne zezaju. Ali na staroj mislim da toga nije bilo. Ne, šalim se. Na Murtenici recimo jedna od kontrolnih tačaka je bila malo nepregledna. I ja mislim da bismo i mi propustili da nas neka ekipa nije sačekala. Da nismo sreli naše prijatelje i naše prijatelje Miloša pod navodnicima izbeglicu. Kao i većina ljudi, ta tačka jeste malo bila skrajnuta. I za kraj imamo ona čuvena naša 3 pitanja. Koji je to deo opreme koji najviše volite, odnosno bez čega ne bi krenuli nigde u prirodu? Ajmo redom. Ajmo ti, Aleksa. Gorionik. I supu. Ranac. Ranac. Dobro. Definitivno podloška. Podloška. A mama? Ja ne znam sve. Ja znam. Sve što nosim i treba. Prvo pada na pamet. Šta ti prvo, da? Šator. Pa evo, ja, pošto sam zimogroživa, ja ću reći hemijski grejači. Hemijski grejači. Okej, i to je. Ja bih rekao ipak Husky, zato što su oni hemijski. Oni su prirodni grejači. Znaju da budu i hemijski. Pitanje broj 2. Šta je to od opreme što ste kupili, a sada znate da vam nikad neće trebati? Kompas. Limeni tanjirići. Definitivno veliki nož. Veliki nož? Da. Ja bih rekao samo kompas, zato što nijednom do sada nismo koristili kompas. Da, imamo 2. Imamo 2 komada. Ali to je opet neophodno, tako da svakako ćemo jedan zadržati. Desi se da jednostavno nemaš signal, nemaš ništa, to manje više, ali veliki nož je definitivno odličan. Je bilo još nešto? Kupili smo letnje vreće za spavanje, njih nikad nećemo nositi. Pa dobro. Bukvalno. Nosim na more. Da. Spavanje preko dana, kažem da. Dobro, njih uvijek možete da otvorite i da koristite kao posteljinu, kao jorgan. Da, to je potpuno za to baš može da posluži. To je meni potpuno okej. Leti je super varijanta. Čak su i smislili nešto se zove quilt, koje je u stvari to. Mi jedva čekamo, recimo, kupili smo jako lagan hemok i jedva čekamo da deca porastu još malo da bi... Možemo da nosim još 10 kila opreme. Da bi oni mogli da nose nešto od svoje opreme, mi da se rasteretimo malo i da možemo da nosimo hemok. Još 2 godine, polako. Pošto smo sad u snazi, jel? Sad smo navikli da nosimo za nas 2 za 4 i to je to. Odlično. I treće pitanje je, šta je to od opreme što ne volite, a morate da nosite? Stvari. Odeća. Da, odeća. Definitivno meni ta najbeskorisniji deo. Hoćeš gola da ideš u šumu? Pa neću da idem gola. A ti, Teo? Različim sada. Jakna. Jakna? Šta je s jaknom? Definitivno smo na staru nosili previše jakne.
Ali recimo Alex je bilo hladno na staroj, on je bio navučen skroz. Da, sad sam se sjetio, ranac. Ranac. I jedno i drugo. Znači ranac najviše voliš i mrziš. Ok, ima smisla. Ima smisla. Ljudi, prvo hoću da vam čestitam što ste uspeli da svoju decu i vi svi zajedno kao porodica izađete u prirodu i uživate u tome. Nekako je meni drago kada vidim vas svuda usput kad smo hodali na Highlanderu i kad smo došli na cilj, da ste sa osmehom uvek bili na stazi i uvek ste ulazili u cilj ili u kamp sa osmehom. Ja baš i nisam. Još većim osmehom ulazili u kamp. Da. Nadam se da ćete nastaviti i da ćemo se družiti još puno puta u prirodu. Određuju se i sa ostalom djecu, još se sad prijavljaju. I više puta da vam ulazimo u kuću, da se družimo sa psima. Sa čoksi pogotovo. Može. Evo, uvek ste pozvani da dođete da se i družite sa psima i da uživamo svi zajedno. Hvala vam puno. Hvala vam.